rekao kako dugi na glavi i evo. Čovjek stvarno dugi. Neđo, živ li si? Živ. Jel krećemo sa kuvanjem? Okreni se prvo. Obavezno. Idu samo malo, mora krv da se vrati. A što si sad tako naglo? Pa mogu, mogu. Idemo. Ajdemo. Odmah krećemo. Odmah idemo. Krećemo u kuhinju. Idemo odmah u kuhinju. Čekaj, ti tako dumiš u toč kuće? Da, 30 godina. 30 godina dumiš? 30 godina se ja i joga družimo. Znači ovako, ali pod uslovom kad je stomak slobodan. Znači ne sme stomak da je pun i polako, ovako malo se odmoriš i to je to. I koliko dugo tako si na glavi? Pa tu nema naprezanja. Bože, kao da je potekla kod mene u Crnu Goru. Znači ništa nema da se čovjek napreže. Sve polako mora da ide. I znači joga iz Crne Gore, definitivno. Apsolutno. Znači kao da vuče korijen iz moga kraja. Ma da, jogonanda neđo. Ma, i to je to, znači, eto, toliko godina. Ne, nisam odgovorio na pitanje, koliko dugo si ti, sad recimo... A dugo? Pa, minut, dva, to je to. Ja mislim da je dovoljno. Evo, čemu misliš dok si na glavi? Pa, skoncentrišem se na disanje. Na disanje je bitno, znači, pogled je pravo. Put pravo, što gledaš naopako? Pravo, ovako, u ovom pravcu, znači, evo, kamerman. Pa tamo si vidio ispod suknje onda, Aleksandrine. Nisam, nisam. Žaklina je spustila suknju. Žaklinu si ti pa pikirao. Spustila je Žaklina suknju, ne vidi se. Da. Tako da, ovaj minut, dva i to je to. I onda si kao nov. Kao nov. Znači, to je sport 15 minuta minimum, sat i po maksimum, a sve individualno. Znači, koliko nama odgovara. A ti si neđo genija. Ja ti nisam verovala, moram da priznam da dubiš kad si nam pričao. Ali eto, sad si mi dokazao. I tako smo mi morali, razumete, već dovesti neđu ovde i u kuhinju. Dosta si sedeo tamo, stalno nešto dobacuje, stalno nešto ima da doda. Uvijek nam daje neke zanimljive grickalice, sve nešto drugačije, neobično. Trudi se da se hrani zdravo, pa smo odlučili da nam napravi ovde svoje specijalitete, odnosno slatkiše, neke malo zdravije, u stvari volet ćete. To su sve sastojci koje znamo. A pokazat ćeš nam i one grickalice tamo, šta ti ona? Hoćemo, ovo volim da kupim u kineskom tržnom centru, to je njihova hrana. Evo, na primjer, ovo su bomboni od borovnice. Ovo ne znam ni ja šta je, ali je ukusno. Ovo su bomboni od gloga. Znači ovako, ovo je soja na neki ljuti način, Nataša, znači može da se namigne prvom prilikom. I onda ovo su bomboni isto gumeni od kajsija, a ovo su štapići od soja sira. A tebe plaćaju oni nešto? Ne, ne, ništa, ništa samo. A ovo je kafo soje. Kafo soje? Kafo soje. Kako je on? Pa dođe je više kao kapućino. Znači, isto spremaš kao ovu našu kafu, voda, ovo i... A probaj ću o tom. Ovo od gloga bombone. Nisu loši. Glog je jako dobar za srce, inače. Dobar, ali nije što slatko. Ne, ne, oni kod njih nema mnogo šećera. Pa vidim. Ne, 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 oni suvišne šećere ne stavljaju samo... Mogli bi malo da dodaju. Možda malo, ali... No. Ali je zato ovo ljuto. A šta je to? Ljuto. Ljuto, ljuto. Znači, ako voliš ljuto... Čekaj, samo da bacim ovo. Bombonu ću posle. Volim ljuto. To ne može da... Spašavaj se ko može. A čega je to? To je kao tofu, sir, šta pisao. O, ali ljuto ovo. Ljuto, ljuto. Volim ljuto, ovo je baš to. Ovo mi se već sviđa. Eto, eto. To je već u redu. I ovo isto soja. To ću posle. O, ali ljuto sam više ljuto. Ljuto. Hoći neko? Nema... Mam? Što neko ne sme, Stefane? Dođi, Veso, uzmi ti ljuto. Dođi, Veso, da viš kako je ovo dobro. Koliko smeš ljuti da pojedeš? Tako ćemo. Ajde. Ajde. Ajde, Veso. Ako menja boju lica, znači se... Odustaješ, a? Sad će Vesa... Nikaš to pljuje tamo. Sad će Vesa balom vodoj da popije. Ne, stvarno je u tom, dobro? Jeste. Kafu ću posle, to me... Važi, to se... Evo ako ćeš malo bombone... Grespa. O, neđo, svaka ti čast. Ovo pikanto, to je dobro, ali ovo slatko nema veze sa slatkim. Ovo je...
A nije loša, a mogu bi još lađe. Može još bolje. E, sad ćemo mi nešto bolje naše ovako da spremimo. Ovo je moja lična kreacija, to su neke praline od urmi. Vrlo jednostavno, kratko, jasno. Evo, krećemo, ćeš mogu... A možeš da kažeš šta praviš prvo? Pa, praline od urmi i alvu. Alvu, a ljudi vole alvu. I alvu, znači to su te dva recepta. Idemo, ćeš mogu da mi pomogaš. Masa ću dati. Jesi obrao ruke? Jesam, no nisi, probala si ovo pa nisi obratila pažnju. Tako je. Idemo. E ovako, urme moraju da budu čiste. Čiste. I u svakoj urmi se stavlja po jedan badem. A iznutra stavimo badem. Iznutra stavimo badem. Znači, stavimo badem. Evo, to je to. Evo ga. Znači, u svaku urmu. Da, otprilike oko 200 grama ide urmi. Dobro. I ovaj badema isto ide tako nekde oko 50 grama. Ja to u kući pravim ovako... kako kažu, odokativno, ali ovdje baš mera, pošto ljudi pišu, znači to je to. Za sad ćemo mi, pošto imamo ovamo ovaj gotove, sad ćemo ovako rum da uzmemo, samo da vidim gdje je rum. To mi se sviđa. Evo ti rum, a to je rum. A, to je rum, samo kašičica jedna mala, nadam. Rum, jeste. Mala kašička. Mala kašičica, eto. I to se poprska u ovako, Evo, to se poprska, vidiš? Samo tako. Samo pomalo. Ja bi to uvaljala unutra u rum, da bude malo više. Ne smije nos. Onda možda pevaš uz put. Što fali da pevamo? Ko peva zlo, ne misliš, šta je loše u pevanju? Pa da li... Neđo, ti voliš da pevaš? Volim. Aj, zapevaj nam koju. Volim. Ja volim italijanske kancone. Volim ovaj... Ništa gusle i to. Pa, baš gusle. Ti si malo modernica. Malo. Aj, neku onda kancon. A, ne mogu sad, nisam baš za pevanje, ali više slušam ovako. A, ti to dok dubiš na glavi slušaš? Dok dubim na glavu, onda slušam. Kancone italijanske, znaš ti to? I onda ovaj to sad ide, to je već samo u rastopljenu čokoladu. Dobro. 200 grama isto ide ovaj crne čokolade. Ja mislim da je rastopljena, ali tako, Sandra? Ja ne znam, to ti Jeste, znaš. Sandra, ja ti ništa ne znam. Da vidim, samo ovaj, rastopljena evo ovdje, je li tako? Ne znam, Neđo, znaš. Jeste, samo ne znam kako ovo otvaraš, Nataša. Nemam pojma. Aha. Dobro. S ovim nemam baš iskustva, iskreno. A ti da topiš onako na pari dana? Da, rastopi se i sad se to valja u čokoladu. U čokoladu. Jeste. I samo se stavi, evo mi se razdvojila, i samo se stavi da se stegne. Aha, nazad stavimo fino na papir. E sad, ja sam malo za promjenu, dobro, ovo je crna čokolada, ali ja sam malo i belu čokoladu. Znači, isto može i sa bijelom, malo listići od badema isto idu na kraju. O, to je dobro. I to je sva filozofija. Znači, tu nema mnogo ni vremena, ni... Ovo je ukusno da ti kažemo, ne može biti loš. Ne može. To je to. To ti Kinezima da pokažeš. Da oni vide. Znači, to bi bilo to. Evo. I to je samo ovaj... Hoćemo odmah gotove da iznesemo ove praline. Kako ti kažeš? Može. Znači... Kako nam se znalazi Neđo kao voditelja? Evo ovako. Pa ja mislim, ko kaže da ima samo praktične žene kad ima i muškarci. Te još crnogorci, muškarci, praktični. A gdje ćeš bolje, moj Neđo? Jeste da ih nema puno, ali ono što ima dostupni su. Evo ovako, to bi bile praline od urmi. Evo vidiš, Nataša, ove su sa bijelom čokoladom, ovo je sa tamnom i to je to. A vi kako si ih šarao? Ovo su bijelo gore šarao. Sve, bijelo šarano, to je to. Ti spreta, Neđo. Iš, ne. Ja ću ovu sa bijelom čokoladom, ima gore listići od badema. Ima listići od badema, aha. Zvuku kupovno, odlično. Isto. To je moja kreacija, lična, ja to tako... To si sam smislio. To je lična kreacija. A baš si me iznenadio. Znači, to je to. Ja volim ovako slatkiš, ali spremljene na zdrav način. Znači, ništa sa previše šećera, ništa jer suvo voće je jako zdravo, ali nema mnogo osim prirodnog šećera u sebi, znači to je to. No, ćemo preko čokolade, to ćemo zaboraviti. A čokolada tamna, to je više kakao, znači to je to. Znači, sad ćemo da pređemo na drugi recept. Drugi recept je alva. Alva. Ovako ćemo. Alva ide na ovaj način. Prvo ćemo da sameljemo bademe. Ide 50 grama badema, sirovih. Sirovi? Kod mene sve sirovo ide, znači nema pečeno. 50 grama oraha. 50 grama badema, 50 grama oraha. 50 grama suvog grožđa. Sve 50. 50 grama suvog grožđa. I malo urme moram da naseckam. Da, naseckaš. Urme moraju malo, pa će onda da idu ovamo u... Smijem li ovdje? Smiješ, ne bi smijel. Smijem, da. Sve može.
Evo. Koliko sitno, to da budu kao grožđice ove? Ne mora, sitno, ovako, samo koliko može. Oho, uključi smo šporet. Nešto, nešto žali. Nemo da izgore urme. Nemo, nemo, nikako. Evo ovako. Dobro, neđo. Sad ćemo to. Evo, ja ću da dođem. To može. Mogu da ti pomognem? Može, može, naravno. Evo, samo malo koliko da se iseckaju. To je to. Eto, spasio sam je više puta ovde. Kad meni nešto zapali od namirnica, evo ti, Neđo, papriku jednom si. Šta bi mi bez tebe, Neđo? Ali ja to uvek živo tako jedem, znači živu papriku, sve. Sve živo, to je najbolje. I račun za struju mi svaki mesec kaže hvala. Eto, vidiš? Nema. Jer ako ide na visinu, onda nema hvala. Da. Je li tako? Tako je. Čista logika. Da, da. M zdravlje, M energija i račun za struju hvala. Bravo. Znači, 3 u 1. 3 u 1. Znači, to je to. Evo, ovako. Idemo. Bravo, neću svaka ti čast. Tako da. Ne volim mnogo i nemamo ni vremena, ali ovako, zdravo i to je to. Znači, stavili smo tu i urme. Sve to ide u blender. Sve to ide u blender. Sa tim... Znači, orasi, badem i urme, suvu grošće. Jeste. Dobro. Sad ćemo mi to ovako, prvo ovo da sameljemo. Samo ja imam malo drugačiji blender, kod mene ide onaj sa šeširićem. A ovaj je malo na duž. Tako da hoću... Naše ćelav, što da ti kažem. Ovako, ovde se pritiska. Samo kajla fali, ajde. Dobar je. To je to. E sad, u ovu smešu stavljamo to, sve ide jedno. Evo, stavili smo, samo da vidimo ovde, 150 grama susama. Ali susam prvo mora da bude svež i da se samelje u mlin od kafe, električni, da bi bio sitan. Jer ne može u blender. Da, ne može u blender. Ne može u blender, znači mora... Koliko? 150 grama. 150 grama sirovog susama, to je vrlo važno. Jeste. U mlin od kafe, na sitno, dobijemo to i... Jeste. I na kraju ide med, 50 grama. I to je to. Med koristimo prema potrebi, znači za zaslađivanje, ali novu količinu 50 grama je sasvim... Ovo to što su urme slatke, su urme slatke. Jeste, ne valja da bude preslatko. Nikako, što će neki Kinezi reći ako bude preslatko. Nikako, udar u glavu i onda kakvi. Nećete više pustiti kod njih? Ni slučajno. Pazi to, vodi račun. Tako, evo. I sad još jednom. Ajde. Ovde da okrenemo sa ovim. I mi smo naš posao završili, Nataša. Ajde, da vidim malo. Sad ćemo da vidimo. Gotovo, samo dok se sjedini i to je to. E sad, ova smeša, imamo modlu, to se odmah stavlja u modlu i ide ovako. Sad ćemo da vidimo. Prvo. Dobro, ako nema neko tako, može bilo kakvo, ili tako? Može bilo koji oblik. Ruke samo moraju, ne da su mnogo vlažne, samo da se pokvase, da bi to moglo da se bolje sjedini. Evo, oprano to. To je to. I sad mi to stavljamo ovde. Ovako, kratko, jasno. Viš ti to, kakva domaća Alba, by Neđo. Evo, sve prirodni sastojci, jel tako? Jeste, ne može bolje biti kvalitetnije. Znači, ne može bolje i zdravije. To je to. Ali prvo morate da dubite na glavi, jer ako ne dubite na glavi, ta Alba ne uradi svoje. Ako ne dubite, ništa. Ništa. Samo morate malo i da stanete, nemo ono odmah da se da ustanete. Inače, ja sam već navikao, znači mene više ništa. Ti može da ustaneš odmah? Može. Ali neko ko je prvi put, boga mi... Če pasti? Ima tiru riru da zove. Da svira tiru riru za njim. Boga mi. Nije preporučljivo. Nije, nemojte nikako onda. Znači, kad dubite na glavi, bar još koliko da ostanu dole onako da sede? Pa, boga mi, jedno 3-4 minuta, ko nije navika, kad... Obavezno. Kad vratite noge na rikverc. Znači, to je to. E, tako. A to neđem? Jeste. To bi bilo sve. Sad se to stavi u frižder da se stisne, da se ohladi. Ajde, da se stisne. I mi smo završili posao. Evo ti, gotovo. E, moj neđem. To je. I gotovo. Ja moram da vam kažem, ljudi, neđem jutros došao u 11 ovde da bi pripremio sve, da znate. Pa neđem. Zamislite koliko on bi odgovoran. Neđem, device u horoskopa, device sve moraju to... Knap da bude. Inače, to je takav znak. E, sad ćemo ovo da sečemo i na tanjiru. Na tanjiru, ja ću da vidimo. Evo, plava boja.
Ja bih pozvao moju dragu Natašu da proba i one u zelenu nijansu koji ja danas. Ako može da izađe da proba moj recept. Ajde, Nataš u zelenu nijansu, dođi. Danas smo ja i Nale. Kakav nam je Neđo, Nataša? Nataša nam je kolutka. Ma, jedinstven. Hvala, Nale. Evo, ovo je već. Hoćeš možda probati nešto od ovih njegovih kineskih sačica ili čega? Ne bi. Jedino bombone može. Nale, ove jako slatke. Probala sam od Gloga, to mi je donosio, a da probam ove druge voće. A znači nećeš ove? Sigurnije u ove naše domaće. Znači, evo ovako. Evo, Nale. A može li kafa ova njegova? Može. Hoćeš kafu? Može. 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 Stavi se voda da uzavri. Ovo ćemo to. Vidite njega kako. Neđo, nemoj puno, znaš da ja ne smem. Evo, tri da te Miki ne ostavi, nemoj, molim te. Čekaj, uvek idu tri. Pa nek unese onaj Mikiju, što ima veze. Evo, Nale. Nemoj više. Vidi, Nale, moraš prvo da dubiš na glavi. A to nema šanse. Kad skinem 20 kg, pa da probam. Evo, Nale, da probaš. Samo pazi, ovde je vruće. Evo, to je to. E, sad imam najveću tremu, šta će da kaže? Zalvu. Seci dalje, šta ti je to? Još dalje. Seci nego šta. Tu si stavio. Sad, šta je bolje, da li Alva Neđina ili... Možemo li mi ovo odmah da izvadimo iz ovoga i najedno da... Ma, izvadi nego šta. Ovo je super. Ovo je super. Ovo je super, ali ide stvarno dobre. Da, odlično. Bez šale. Neđo, morat ću da pređem izgleda na tvoj način ishrane. Obavezno, jer sve drugo što sam probala nije delovalo. Tako da... A vidiš? Malo zdrave hrane, prirodne. A štediš struju? Vrlo lepo izgleda i što najvažnije od svega, brzo se sprema. I štediš struju? To ne može mnogo da se pojede. Dobro, ja i nisam baš nešto mnogo. Ovo je velika domaćica u poslednje vreme. Tako da moja struja isto je zahvalna. Tebi miriše nešto na kafu? Oni kažu kafa, ali meni je to više kao kapućino. Aj, kapućino je kafa. Kapuć je sad, stvarno. Ja ću da ti uzmem i ovo jednu. Uzmi, Nale. I ovo da probam. Idem ja tamo da sednem pa da poslužim i moje društvo. Maš? Ja, zanima me Ala, samo da nam kažete kakva je. Aha, ovo. Da. Evo, sad ćemo, kidam, sečem. Kidaj, Neđo. Sečem. Seci to. Dođite vi još ovdje, ko hoćete da probu? Dođite ovdje, ajte. Super, evo drug Savo. Ajte, dođite ko hoćete da probu. Evo ga drug Savo. Da vidite Neđine specijalitete. Ajde, lagano. S ove strane, ne tamo, Neđo. Ajmo s ove strane. S ove strane. Samo malo. Savršeno, Neđo. Dobro, sve će bit će za sve. Evo. Ali nemojte subjektivno, zato što je vaš Neđo. Ovo je savršena ovo. Dobro? Savršena. Neka godinu nisi probao.